Javni konkurs se raspisuje za programe i projekte u kulturi koji se finansiraju ili sufinansiraju iz budžeta opštine Indija, a podrazumevaju programe i projekte u kulturi i projekte umetničkih, odnosno stručnih i naučnih istraživanja u kulturi, koji se odnose na organizovanje kulturnih događaja značajnih za očuvanje kulturnog identiteta i razvoja kulturnog života Indije, kontinuiran rad na očuvanju i negovanju narodnih običaja, učešće na takmičenjima, festivalima, savetovanjima posticanje amatersko kulturno-umetničkog dela. Pravo podnošenja prijeve za finansiranje ili sufinansiranje programa, odnosno projekata u kulturi, imaju sledeći subjekti. Ustanove kulture, izuzev ustanova čiji je osnivač opština, udruženja u kulturi, umetnici saradnici, odnosno stručnjaci u kulturi kojima je taj status utvrđen u skladu sa zakonom. Kao i drugi subjekti, kao što su zadužbine i fondacije u kulturi privredna društva i preduzetnici registrovani za obavljanje delatnosti u kulturi i druga pravna lica i subjekti. Subjekti u kulturi imaju pravo da podnesu prijavu za finansiranje ili sufinansiranje programa i projekata u kulturi pod uslovom da im je registrovano sedište na teritoriji opštine Indija. Jedan subjekat u kulturi može podneti jedan predlog projekta. Uz prijavu podnosilac prijave je dužan da obavezno priloži rešenje o registraciji, potvrdu o PIB-u, karton deponovanih potpisa računa iz Uprave za trezor, status subjekta u kulturi, dosadašnje projekte, način finansiranja i finansijski izveštaj za prethodnu godinu, programski plan za 2014. i odluku nadležnog organa pravnog lica o usvajanju predloga projekta. Rok za podnošenje prijeve je 30. januar 2015. godine do 14 časova.